Dobro jutro, još jedno novo jutro, treće. Krećemo na novu avanturu, ali prvo doručak, vidimo šta nam je brat spremio. I... Morning, brada. Keđu, hoćeš crevce, hoćeš šta god da ovo bilo, hoćeš bubrege. Protein bar. Ima punjeno crevce. Protein bar, brate, tako je. Oj, brate, ne imam muka, bez jevanci, brate, neće. Mora se stavimo, da. Neće doručak, neće. No breakfast. Evo je, ruskica. Dan 3. Idemo 200 km do nekog gradića, evo da nas brat fotka za Insta. I za danas poslastica trka, ali malo drugačija. Sipali smo gorivo i resetovali kilometražu i danas se trkamo da vidimo čiji će motor manje goriva da potroši. Jesi resetovo? Mislim, to može da zvuči kao glupost, kao čiji će motor manje da potroši, ali s jedne strane to je lagano, što sad kao sedi i vozi lagano, ali s druge strane došli smo ovde da se zabavimo i okej, ne treba da vozimo kao manijaci, ali baš ono, štedljiva vožnja nije baš to što smo došli ovde da radimo. A i nas dvojica onako malo volimo da se natežemo jedan s drugim. Ovo je zvučalo skroz pogrešno. Nisam tako mislio, majke mi. E sad, ja sam malo teži od njega, što bi moglo da dovede do toga da moj motor malo više troši, ali sa druge strane, juče sam gledao, potrošio samo 0,1 litru više na ceo put. I otud i ta ideja, u stvari, hoću da kažem da šanse za pobedu postoje na mojoj strani. Ukoliko možete, u stvari, ostanite do kraja klipa, jer se tada stvar zahuktava maksimalno i obećavam da će biti vredno vaše pažnje. Bate, ono malo plašava goveda, ovako uplašena bebe. I sad kao, štedi gorivo, štedi, patko. Joj, što je. Wow, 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 wow. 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 Koliko si potrošio do sad? 1,2. I ja isto. Slušaj. Hajde da ga napravimo zanimljivim. Šta je opklada, ko manje potroši? Jer ne može nama u glavi, naš nas vuče da teramo. Da. A ovaj... Šta misliš? Može ko manje potroši. Dobro, ali šta? Neću platim pivo, to je sranje, to je jeftino. Može ovako. Ko potrši mora pojede jedno parče onog svinskog, svinski aš daj, on. onda ću ja da budem skorio od sunča. Lepo mesto za vožnju, meni riknjava GoPro, kad snimam gluposti onda snima 4 sata. A planina uzbrdo krivine do jaja, to ne mogu da snimam. Kako najdem na neki dobar predel za snimanje, tako meni rikne GoPro. Ajde bre, života ti, snima, snima. Baš lepa vožnja, baš lepa vožnja, baš lepa vožnja. To je to. Nismo još mislili šta je opno da kaže keksi. Ko izgubi masira su nivu tabane. Jebote, meni je lakše. Meni je lakše, pojedem ono svinsko sranje. Kujem se. Ne znam koliko možete vidjeti, ali ovo je totalno kurva.
sam se teo u ženu koja je došla se odmori od sebe. Ima negativnih strana života ovdje, ali sam se da je ovo mjesto gdje možete se odmoriti. Prva patikica zakačena dole, to baš i nije dobro, znači podigni te prste magarče. Inspiracija za pišanje. Ovo samo kad vidite, to je to. Ne trebam ništa više. Ovo je mnogo jako, majke mi. A ja ovdje toliko nemam iskustva. Da se plašim, sam se malo previše primio. Ali dobro. Nadat ćemo se da nisam. Da sam ušao u štos dovoljno da mogu ovo da isteram. Ovo je vredno snimanja, ne znam kako je vama, ali se meni znoj dupe! A jo, sam se primio. Žvaće dupe gaće. Malo pa da se sudarim s onim motociklistom sad na krivini. Stvarno? Sad ovi pocegi, ovo dvoje što su peli uzbrdo. Ej jebik, si okej? Okay? Pravo na njih izlećem i oni, a oni... Sem toga, ovo je baš bilo dobro. Da. O, guzica! Kako izleće dupe. Kao, nema snage, a? Malo smo pobjegli u diču teđe, ja? Zašto se čovjek ovako osjeća živim na motoru? Znam da je kadar za kadrom, ali se baš dobro rvemo ovdje. Eko ovo da snimim. Kapiran će posle utopano bude lakše. Jeste. Ovdje je boj. Možda zbog mog početništva, ali meni je ovaj off-road najjači. Ako se neko pita, kapiram da je bilo više nego dovoljno pejzaža i vožnje za ovu današnju epizodu, ali bi me prosto bilo sramota prođem ovuda da vi to ne vidite. Ovi betonski putevi su za mene toliko cool i toliko nešto nesvakidašnje. Ja ovo nikada ranije nisam video, da su čitave ono stotine kilometara poplačene autoputem, što uže što šire, ali jednostavno nešto je nesvakidašnje i mislim da ovo treba vidjeti. Ej, gdje si golač? Ćao golač, kakve? Morali smo stanemo malo, da ove tri tikve oladimo i da se provozamo malo helikopterom. Hoće da ujede. Pazi, moj sad, prsa. To pičko. Oči distera. To je to. Ti si smislio šta ćemo? Ne. Ajde, brad. Mora bude neka tenzija. Hello! Šta mislite, hoće žena mi se naljuti što mašem ovim ribama ovako? Džangl je masivan. Evo nas na ručku, samo kratka digresija. Čitam ja tako ovu njihovu zakletvu. Ne znam što znači. Čitam ništa, to nema džu ovo, džu ono, huha. Ali se završava... Završava se sa
Kao da nešto prepoznajem šta tu, ne znam, kao prepoznajem šta tu piše, ali nisam siguran. Sali smo odmorili par minuta na vrhu te neke planine s koje se skače padobranom, pa ne bi ti skočio u ovu maglu u životu. Čovjek burazir je 5 metara ispred mene i jedva ga vidim na moment. Najgora magla na motoru koju sam doživio, ovo je hit, znači ne vidim ništa. Sva sreća što je burazir ispred mene, inače je baš bilo veselo. Evo ga sunce tamo, to se kao nešto promalja. Na momente bukvalno vidim 2 metra oko sebe. Evo, stali smo da odmorimo posle nikad bolje vožnje i da popijemo jedan Jack Luck, neću vam reći šta je to. Stali smo da uživamo u magli. Goveda u magli. Magarac u magli, kako ima? Stali smo ovdje da uživamo. A umorio se jedan, pusti ga, ajde. Keksi vodi sa 0,2 litre. Ismeo mi se malo čas kao haha. Ali, pošto je on ostao da se oblači tamo kao neka strina, a je malo pre... Naravno, crkla baterija, kad god se nešto zanimljivo dešava. Evo, šta se sad dešava? Znači, kedža vodi sa 0,2 litra goriva. E, ali ostao da se pakuje gore, što je meni dalo malo vremena da mogu da se glupiram i da vozim na ler, što će, nadam se, uroditi plodom u štednji goriva. Neću baš tako ja da izgubim od jednog kedže. Evo, stigao me, brat, ti kapira da nešto nije u redu. Evo, ja ću kao da pali, slobodno, piči. Koliko? Ma lagano, piči, piči. Piči. Ja ću ti spustati na leru, pičko jedna. A ja spušaj. Neće da mu kaži. Tako je, brat moj. Tako da se provi. Da ne padne njemu ta glupost na pamet, jer sam onda najedan. Srat. Garantovano radi istu stvar. Ali će popizdeti. Poznavajući njega, najvjerovatnije će popizdeti. Evo ti to da izdrži. Mislim da da sporije mogu da se više zaboljam. Gde si, maco? Koliko imaš, e? Ti? Nemam puno. Mnogo, mnogo, ja mnogo. Možeš slobodno brže da voziš. Nisam znao da mogu bolje da se zabavim polako. Prvo, imamo još 3 minuta do smeštaja. Znači, pero laka kategorija na gasu. Živo me zanima šta će biti rezultat. Magarac! A? Ha ha ha!
Pičko. Ne još, ne još. E, sad ćemo da vidimo. Magli, šta? Ja magli pun gaz, brate, a ti ko pička na ler. E sad, ako ti kažem, ti kapiraš, brate, da profesionalni timovi, košarkaški, futbalski, imaju trenere koji, brate, ih objašnjaju im taktiku, kako se pobeđuje. Nije samo, brate, ko voli na glavom kroz zid, razumeš? Znači, nego postoji nešto što se zove u životu taktika, pomoću koje, igrači dolaze do pobede. Kaži mi, u što smo se kladili? Može pivo? A, može. Jel može u pivo? Mislim, ono, to je najsisljavija, ono, najgluplja, brate. Opklada na svetu. Nije, a ima neko njihovo piće, ne, vjerojatno im je nešto. Neka kadio, sekta, brate. A brate, nije to pa. Daj brate u prasence da imam u crevce. Ne. Ništa, ovo je za mene već zabijena partija, s obzirom da ne smije prihvati opkladu, ali ajte. Ništa, da vidim. Pali motor. Aj ti prvi. Neću, aj ti prvi. Ajde, siso, daj da vidimo ajde, koliko, ajde. Pa znam da ste dobio, kao je sad. Ajde, vidim. Aha, e, dođi sad ovamo. Dođi sad ovamo, please hold this. Dođi. Sad će publika da vrisne. Ajde. And kilometers, wait. 202,4. Znači manje si prešao, a ja sam isto potrošio. 100 metara si manje prešao. E, ništa, brate. Eto. Petarda. Ali ovo si se ti setio da pogledaš kilometražu, a ne ja. Ljubite baba u Ćurana, pijemo pivo, ajde. 203. Jesi otišao s pratizom? E, vidi pod te u rečniku ima reč taktika, vrlo zanimljiv pojam. Aj, zdravo, je. E, evo ga, brat, nije čak teo ni u kafanu da me odvede, nego mi kupuje mi na trafici pivo. Pokaži mi gdje kafana, ajde, pokaži mi prstom gdje moji selendri kafana. Sad ćemo da smislimo nešto. Jel te znate čovjek?